Nemoj više da ne maltretiraš i sebe ni mene onda. Neću te ostaviti, idem unutra. Ostavi me na miru. Neću da se smrzavaš, treseš se. Vidi, sad ću te uhvatiti i poneti te u kuću. I posle neću dirati, ali nećeš stajati napolju. Hoću, ja se smrzavam i pusti me. Još se smrzavaš? Si normalna? Da li si normalna, šta radiš od sebe? Prebacaš stvar neku da koju nisi u pravu. Ali ja sam ti rekao da... Da mi nije bilo dobro tamo... Ja sam se... Znači, a ti meni... A šta ja? Odvratan si, odvratan. Ja sam odvratan sam. Ja ti prebacujem to, ja ti prebacujem to. Da, ja ti prebacujem. Reci njenu situaciju. Ja ti pričam sve reci, kad pričaš sve reci u dadušu, nemoj samo ono jedan deo. Ko je sve? Nego sve reci. Ko je sve? Sve reci kad pričaš, sve reci. Sve reci kad pričaš, ja te ubijam. Ja tebe ubijam. Da li je ovo dovoljan razlog da ti ovako plačeš? Da, zato da li je razlog to? Šta radim više? Šta više radim jer sam se sklonio od svih? Čoveče, sa tobom sam non stop, kako ne vidiš? I ti meni dođeš sad... Kako ne vidiš neke situacije? Sam se od svih sklonio. Jesam se od svih sklonio. Uvek. Ja sad i ponižavam. Pa to je poniženje sad mene. Sad i ponižavam. Meni neko jebe majku i ti mu daješ nešto. To je poniženje mene. Ti kao moj dečko, kao ti... Kao prvo, je znaš situaciju koju... Nije ti taj neko prišao i ovako ti rekao, jebem ti mater. To ti nije rekao tako. Nemoj se praviti luda sad. Kad odlično znaš kakva je situacija bila. Dobro, tako radim. Odlično znaš, okej. Tako ti radim. Šta je ovo? Znači, brate, ja ne znam više. Ja ne znam više, brate. Da li je to tolika stvar da ti treba ovakav haos da praviš? Da, zato što namjerno prebacuješ sve stvari na mene i uvek... Ne, prvo si ti počeo da praviš takav haos! Pa ti pitam, da li je taj haos vredan i ti onda me... To je milioniti put da radiš. Kakav milioniti put više? Kakav milioniti put? Po kojim situacijama ovdje u jeberoj zaduzi što podelim namjernicu sa nekim i što dajem pare koje nisu moje? Si normalna? Si normalna? Tako je! To nije moj honorar kojim ja raspolažem ovde. To je trenutno tu naše. Mi raspolažemo sa tim parama. Ne, to je velikog šefa. Znači, to su pare velikog šefa. Ne možeš se hvataš za to. Znači, nemoj, ja si odvratan toliko više. Dobro, ja sam odvratan sad. To nije moj honorar. Niti tvoj honorar. Ljudi koji mene vređaju, koji mene pljuju, koji mene ponižavaju, uvek si, ti njima sve daješ i uvek si prema njima top i uvek si sa njima top. A šta sam top kad sam se udalio od tih ljudi sad? A šta udalio sam se... Odalio sam se od tih ljudi, nemam konta. Ja ti kažem, ti ljudi prilaze meni kao kako si ovo, ja prođem pored njih! Jeste. Vidim i da... Pa nisi videla, ja ti pričam, nisi videla. Ali nisi videla. Pa nisi videla to. Nisam pritom... Nisi videla. ...ograđuju od tebe i pričaju da se ne druže sa tobom, da im je ograničen, da je komuniciraju s tobom... I 200 dinara i 200 dinara je tobom. ...smatraju se za debilom, te smatraju za debilom, kapiraš? I graže samo tebe samo koriste, kad im treba nešto ti im daš. Ali ajde što tebe smatraju za debilom, što ti ne poštuješ sebe, nego ne poštuješ mene kao tvoju devojku koja nekom jebe mater pre neki dan i ti mu sad daješ, razumeš kad ti on nešto traži. Pa ti si tako... To nije prvi put, nego milion prvi put. Koji je milion prvi put? Koji je milion prvi put? A koji... Aj, reci mi, koji je milion prvi put? Koji je milion prvi put? Šta mi isponižava onda kad mi isponižavao, zdravim ti sa njim sve top. Ti si prva koja je bila... Ja prva komunicirala s nekim. Ja sam komunicirala i sa Ša i sa Franom zbog tebe. Zato što si ti kao dobar s njima, navodno. A inače, isti taj Ša koji ga si ti rekao da bi stavio za omiljeno, ti je dao mali budžet i ništa nije rekao za tebe. Samo kao da sam okej i to je to. Da ga boli kura za tebe. Boli ga kura za tebe. Jesam se ogradio? Boli kura za tebe, razumiješ? Jesam se ogradio? A ti zbog tih osoba ne poštuješ svoju devojku, nego oni tvoju devojku ponižavaju, pljuju. Jebu joj majku, razumeš? Jebu joj majku, kapiraš? Kapiraš ti tu? Kapiraš? Kapiraš ti? Što znači kad tebi neko 7 puta jebe majku u lice? Ovako je tebi neko ovako rekao. Ja to nisam ni znala ni vidjela. Pritom... Ja sam ti rekao! Pritom sam ja prva ta koja je rekla Tari da jutro da nas je razočarala i mene i tebe, da je razočarala tim što je rekla. Posle toga svega sam ja saznala da je ona mislila na sebe, da je aludirala na sebe.
A pre toga, ja nisam bila dobro, pre toga ja nisam bila dobro, ti to odlično znaš da nisam bila dobro i izvinila sam ti se za to i rekla sam ti nije mi bilo dobro u tom trenutku, ne mogu da ti objasnim kakav je osjećaj, nije mi bilo dobro, izvinila ti se, sklopila ruke znači pred tobom, evo, izvinila ti se. I ti sad mi prebacuješ tu situaciju kad ja nisam bila dobro. Ja tebi ne prebacujem situaciju nego reakciju. I ti si poslije toga isto imala gumer. Ne možeš da pričaš to, kapiraš. Ti si imala i konverzaciju sa osobom koja, posle, daj mi ovo i daj mi ovo. I priča sa njom. I šta? Ja imam, ja se ograđujem. Ja davala i pričala kada. Što lažeš više? Ja lažem sad. Što lažeš više, brate, nisam. Dobro, ja ti kažem, sklonili smo se i zanemari više te situacije i ne vredi, brate. Pa ne mogu da zanemarim kad ti non stop prebacuješ na mene i pričaš nešto što nije tačno, razumeš? Ne mogu više. Okej, okej. Ja ne mogu da ti izborim sa tim, ne mogu. Sa tim ne možeš da izborim. Ne mogu! Jesam ti prišao u sobi, rekao sam ti da si u pravu za to, nego ti pričam za reakciju, samo da ne praviš ovakav haos, ženska glavo. Ja ti o tome pričam. Malo pre ti meni govoriš kao da ja prebacujem na tebe zbog te situacije. Ja ti govorim za reakciju, čoveče Bože, da ne praviš haos zbog toga, ako ja nisam napravio haos zbog onoga. Pa? Ako mene boli kurac, i ako sam se sklonio, i ako smo presekli, šta više? Ajde, dođi vam, molim. Dođi vam. Dođi vam. Anja. Ajde, stani, molim te. Stani, molim te, čoveče, ako te smiru... Ajde da te ponesem da uđem unutra. Pa nisam, hladno ti je, čoveče! Nika, ne pusti me! Pa nemoj to raditi više, staj smiri se, brate, spusti loptu ako pokušaš! Pa malo pre pokušaš spusti loptu, ti pričaš! Ti si došao ovde i jadaš se Miljani ljudima! A jadaš se ljudima ovdje, što to radiš, čoveče Boži? Pitao još šta je problem! Pa šta je, pa šta ti boli kurac, joj kažeš, bre? Kažeš šta ti boli kurac? Što moraš ljudima veći da širiš stvari, kakve mi probleme imamo, ako moram svi da gledaju ovako, što moraš da širiš, a ti zato pričam reakciju tvoju širenje ljudima, čoveče Boži. Nemoj, brate, pričati, nemoj, smiri se, ako pokušam spustim u loptu, smiri se, brate mili. Ja to pričam. Malo pre ti spuštam loptu, kažem, ajde unutra, ti nećeš. Ne okrivljujem tebe, nisam rekao da nisam kriv, ali hoću da stanemo, da spustimo loptu, brate. Pa sam ti rekao pet puta, opet ti rekao. Ajde, molim. Iznervirala si me, ženska glavo, sa tvojom reakcijom, više iznervirala si me, brate. Pa uđi unutra, smiri se! Ne vredi, čovjek, ulupa. Ajde, molim ti, izađi po njoj, ja ne mogu više ovo, znači ne mogu da uvedem unutra. Nema trika, neću da uđu. Ne vredi, znači nervi slom ću dobiti, smrzao sam se, ona se smrzla, neću da uđu unutra. Iću kući večeras, kunem vas za životom, znači ne mogu više. Ne mogu, Tebra, znači, kakve rečenice ja slušam, kako si... Ne mogu, znači, ne mogu više ovo, majke moje, ne mogu više. Znači, ne mogu. Gdje je sad otišla? Anja! Anja! Ajde, molim te, hladno je, idemo u kuću. Ženska glavo, neće te pustiti, ide. Sad ćeš po kuću, ide. Ne. Papo. Ti normalna, pre jebote, ajde unutra! Anja, aj samo, pa. Neću, odvratan je prema mene. Odvratan sam prema tebi! Ja sam odvratan prema tebi! Bože, kakav sam ja budala! Šta ja radim sa svojim životom više? Da li si normalna više? Pa nemoj da budeš sa mnom, raskini više, ne mogu! Ne mogu više, raskini, prekini, nemoj mene i tebe odredirati više, ne mogu bre! Ne mogu kuj kurac više, raskini, stani tačku, ne mogu Tebra više! Ne mogu, kapiraš da ne mogu više! Ne mogu ovakve stvari, sam ja budala kuj kurac! Reci, raskida moj kraj, nemoj me više, neću ni tebe, nemoj ni ti mene!
Ajde, molite, samo mi to reci više! Uđi unutra, ja ne mogu. Nije on na drugom kraju. Ne mogu, nije. Ja ne mogu da verujem, čovječe, ne mogu da verujem, bre. Znači, ne mogu da verujem, ne reći slom ću dobiti ovdje. Čovjek više ne zna šta ti kaže, kako da se postavi. Da se šadio, sa tim se šadio, što sam ja pljunula preko svojih roditelja, što sam pljunula preko sebe. Za šta sam se, za šta? Što si rekao da sam sve zaslužao što si me varao. Šalio sam se, ženska glavo. Nije rekao si u svađi to. Kojoj svađi sprdali smo se, ti rekao malo da smo se smijali, ej! Veruj mi, ne laže, bre, očimo, svoj bolje me da ću majko moja, ja ne mogu... A ti kad se sprdaš, kad govoriš stvari, kad kažeš sprdala sam se, šta? Ostavi me više na miru, ne... Pa zašto sve na mene, ako ti kad ne sprdao sam se, sprdao sam se! Šta ti nije jasno u toj rečenici, sprdao sam se! Prva si počeo da me bockaš, imaš fetiš taj, imaš fetiš da bockaš, dosadno ti je, tako je bilo dosadno i bockala si, da. Bockala si tad. Znam, vidim, okej, nije mu dobro, mnogo mu je teško. Tada si za stolom me bockala namerno, dosadno ti je, nema što da radiš i tad si me bockala namerno. I zato sam ti odgovorio. Neka ti čuti, neka ti odgovori. Pa nervni slon dobijam, ne znam više kako da se ponašam, ženska glavo, ja ne mogu. Debra, ne mogu, ja normalno pričam s tobom, kažem ti stani, molim te da prekinemo. Vidi šta će dovesti ovo i ti nećeš, čoveče, ti nećeš. Nije on pored mene, ja sam sama. Ti nisi osoba koja se raspravlja, ti si osoba koja bocka, koja onako hladnokrvno odgovara i tako se ponaša. Ja sam osoba koja je srčana, koja ne može ovo da podnese, ej. Ja ću potepati sve za sebe, već to ubija. Ja se ne direm, ja pričam samo glasno tako. Zato što samo ti u meni, koliko puta treba ti kažem večeću, da samo ti u meni možeš ovo da pobudiš, niko drugi. Samo ti možeš, brate. Smiri se ti tamo, sad ćemo mi doći, smiri se. Tam treba ovi ljudi ovako mene da probude. Ko su mi ovi ljudi? Nek mi se napuše kurca. Aj, smiri se, idi tamo. Tamo sad ću doći s njom. Ajde, idi, smrzut ću se. E, zapamti. Još jednom li ova situacija ovako bude? Ja završam. Ti ako ne raskineš sad, ja ću raskinuti prvi sljedeći put. Ajde, idi tamo. Doći, ajde sa mnom, ideš sa mnom. Ako ti ne odgovara, ako ne možemo da rešimo stvar, ako ne možemo da rešimo stvar, ako ne možemo da rešimo stvar, završi priču. Odvratan si prema meni. Ja sam prema tebi odvratan. Ne pomažeš jer stojim. Ja se juče tresem dva sata, nema, ja se tresem ovdje, dolazi, ona mi se smije kez ovako. Nije znao gdje su. Ja plačem tamo za njom. Pa kako ti plačeš? Pa ti plačeš kao mi je ovo mica. Ja vidim koliko tebi pozitivne stvari kada se ponašam prema tebi, koliko tebi ti to ne znaš da pokažeš u sebi. Ti hoćeš samo da bockaš da bi se svađali i da ti meni dokazuješ kako ja tebe ne volim. Ja hoću da jednom u životu ja budem u pravu za nešto za što ja znam... Ma ja ti nisam rekao da nisi u pravu, da li si normalna, bre? Meni prebacivao odmah, brže bolje, meni prebacivao. Ja ti pričam reakciju, joj, 30. put izgovoram rečenicu, reakcija! Idi tamo, čuti. Reakcija na situaciju, šta nije jasno u tome? Idi tamo, ajde, ajde. Ajde, ćeš vidimo. Jel jasno sad? Ja moram još glasnije da se dere. Ajde, idi tamo, cvele više. Cepote više. Dođi sa mnom, dođi sa mnom. Neću da ulazim u kuću, ja neću ući u kuću. Anja. Nemoj, Dragana, uđete. Vidi, uhvatit ću te, razvalit ću vrata i uneću te u kuću i pustit ću te. Neću. Neću? U šta se kladimo? Ostavi mi na miru. U šta se kladim? Ostavi mi na miru. Ja moram ići, ja ne mogu. Zato što znam da ti hladno, ne zato što hoću ja sad tebe nešto. Ubacit ću te u kuću. Vidi sad ovo. Ma, otkud znam. Sada mi govoriš, ostavi me, si normalna. To je si normalna da tražiš, samo što ništa ti ne odgovara. Ajmo, bra, ajmo, vamo, ajmo, tamo, bilo gdje sam uđu. Pa ti mene zajebaš? Da li ti mene zajebaš, bre? Pa neću čutim! Se me zajebaš? Šta mi boli kurac? Šta me sad prebacuješ sad? Šta bockaš sad, objasni mi. Šta bockaš sad? Ti mene zajebaš? Kome mi je evo? Kome mi je evo? Kome mi je evo? Šta ti znači ovo sad? Šta ti znači ovo sad, daj mi reci? Reci mi šta ti znači ovo sad što si rekla? Šta ti znači ovo sad? Da ne treba se derem? Da treba da se derem. Ne, što me bockaš? Kakve veze ovi ljudi imaju sad ove? Kakve veze ovi ljudi imaju? Nek svi gledaju. A ja malo pre staj, zamolio je da stanemo, da ne bi došlo do situacije da mi pukne film, da poludim i ona kaže sad se dereš na mene, vidiš šta radiš, ja te molim da stanem. Molim te, ti neću. Molim ja tebe malo pre da mi prebacilo, pa si mi prebacilo i još se sad ovdje opet. Kad vidiš da mi nije dobro, kad vidiš da se kresam, kad vidiš da sam se gušala malo pre... Pa ti ne vidiš kad te mene iznevijaš i kad ti meni sve vrijeme to radiš. Ti iš čista mira, ti iš čista mira, tebi je dosadno, ti iš čista mira to radiš. Ti iš čista mira za
stolom, dođeš i pockaš me. Da, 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 da. Tako je, čista mira. Da, da, iz čista mira. Tako je, za stolom iz čista mira me bockaš, dosadno ti bude. Iz čista mira sam zaslužila da me varaš. To si izgovorio, jel? Namerno...